Imam vodama ja ne. Imam na vodu. Šta? Ja ti pita tvoje, ko devojice, ne znam. A dobro, može da si. Mora da prokeče ako se sve. Mora. A u pičku materinu. Zato uvijek staviš šećer u vodu, zato što brže plove. A? Ma ne mogu. Ja. Minut dva još nek stoji. Malo je vlažno. A to tvoje? Mina, otvori mi prozor. Evo, brate, ovo ti sam moram malo trenu, evo. Tresem se sad s drhtim, onako. Pa telo mi je onako da odnaš, ono, sanjiv sam. Iđi malo lezi u kreti, ali pola deset. Ma, ovdje ću, ovako. Ne da bih mogao malo da jedno pola sata. Krevici, nekako da klam. Uspavaj to, pičku. Sleži, ovo je tu, pa kako boš pošao unutra, pa nesi mi, leži. Hoće. Za njega budu. A on je za mene postao nepoznat. E, ne možeš tako lako. Šalim sebe. Tako pa lako, ne može da zaboraviš iskreno. Aj, ne zajebavaj. Čini on lijepe stvari za tebe. Pa, a koliko čini je loš? Pa, dobro. Pa, nije dobro. A čekaj, a šta ti bi kad ti je rekao da te voli, evo sad ga gledaš, i ne možeš da živiš. Ne možeš da živiš bez njega. Ozmeti ka, a što bi gledala kralj?
Pa ne, ono će... A što bi ga odgledala sad? Ne mogu, ljudi, meni treba vreme da... Tebi treba malj jedan da te opali tu po sve glave. Tebi treba malj, eto treba. Kako vreme, šta treba? Meni treba vreme, to sam dobro na slučaju. Meni treba vreme da prestanem i kad prolazim da ga ne čujem, da ga ne vidim. Ne mogu, dobre, meni čekaj, ali meni je ovo smiješno, Janjuš. A kad sjediš tu i kad prolazi, da ga pogledaš, pogledim. Pa naravno da ga vidim, ne gledam ga sve kao nešto, znam, a vidim ga smiješno. Meni... A kad imaš seks, razmišljaš li o njemu? Ne. Stvarno? Kad se nije. Nemoj tako, brate. Pa nemoj tako. Nemoj loše da pričaš o njemu. Ja ne pričam ništa loše. Jesam ja rekla ne, nešto loše? Ne, ali da ti objasnim. Ja njega jako cenim. Meni je jako vidio krivo. Vidio sam kako se cenite i ti i on. Meni je jako pogotovo krivo ti. Što ja i on ne razgovaramo. Što nismo postali prijatelji. Pa kako ćete razgovarati? Da ti objasnim. Ja sam ono jutro uletela u kupatilo, on je mene kljuvao svašem gore. Ja sam čutala, smijala sam se. Nije mi uopće bilo lako, bukao sam tela da plaćam. Ja nijednom nisam rekao za njega neku lošu reku. Nijednom. Dobro. Znači, ja sam... Čekaj, te pitam ova, šta misliš, šta će baba reći na ovo, iskreno? Da. Mislim da sam sretna, kako se ja smo ovoliko. Onda, dobro. Mislim sretna. Opet. Očigledno je lakše da me gleda neki ko me ne pljuje sad, ko me ne ponizva, ko... Razumeš? Moji kući su, pa moji su prvi kući bili kad sam došla. Ne treba ti ono drugo. Zato što je radio to što je radio. Ti ja sebe da ponižavam kod nekoga. Ja stvarno njega, meni je krivo što ja s njim ne pričam. Meni se jako glupo osjećam, brate, u kući prolazim koji jedno sa drugim. Može je meni normalno, eto, da opet krenem da pričam svi kao drugari. Ne da pričamo, da blejmo, nego ono, sedimo bar tu gde... A znaš što mi nije jasno? Bila si zaljubljena u njega? Ma, bila sam zaljubljena. Ali kako u jedan dan se preokrene? Je li moguće to da postoji tako? Niko mene ne pozna, čak nije on. Koliko on god tvrdio da on zna kako sam je. Da. Dobro, nećemo te ljubav do tebe sad. Reci mi, kako ti je ovako u vezi? Pa valjda se vidi koliko sam baš... Ne mogu da ti opišem, toliko sam i ispunjena. Ne razmišljam uopšte o lošim, negativnim stvarima. Šta mi sve, kakve teme ono, imam s njim, ne znam, mislim. Ne ozbiljno, bez ne sviću pa banci. Možda malo, ali ništa specijalno, bez banci je sad. Ništa, stvarno lepo, majke. Baš ono. Jebote, nisam skinula osmih slica. Pa nisi se ni skidala, ni sa... Nije, bili smo dva puta. Stvarno? Pa imam budalu dobro. E pa onda zbog toga. I dalje imam smajli na ruci, vidi. Ne, verovat, magičan. Ovde... Vidim bre, čoveč, kako ne vidio sam, vidio sam juče jebote, šta ti je? Da, lako kuću, možeš cigaru. Počin cigaru. Tako znači. Ali napolje ćete se pomiriti? No, ne. Pa, hoćete, verujte. Ja mi je stomak se. Vidi ga, da noj mi ga bavati. Jel da? Poslije ću se u prijatelju. Vlasti sam razgovarao sa tobom. Dobra. I dalje te voli 100%. Beže grupi. Kaže da ne priča ništa loše o tebi. Ništa ružno. Priča, pita ljude, kaže, pa kuću sam srećna. Voljela bi, kaže, da budete, da možete da razgovarate, da pričate. A... Kaže da bi to voljela iskreno, pa kaže ti šta mi je rekao. Pa što pokušao da mene i tebe posvađa? Pusti. Pa ne, što mene i tebe posvađa? Burac, ja se zbog toga najviše i nadrkao na nju. Posle onog. Pa dobro, ne može da nas posvađati, ja ti kažem šta, ja ti šta kažem, mi kaže. Šta je mene najviše tu, o 100% sam odlučio da nema šanse da je pogledam. Ne, neću da se miješam. Ja sa tobom, ona vrlo dobro zna kakav sam i napolje, što se pisalo o meni, tebi i sve. Sve ona mi ni pričala i sad zna ona šta radi, brate, pusti.
To je rekao juče. Ja stavljam ovako mogu kroz prdnju, nešto se zajebam, ali radite šta god ćete, mene zna. Mara ljude da je pitaju za mene. Ne izrusti. Mara Milano, ajde me beži. Budem večeras odgovorio nam bilo šta, evo jebim. Voli me kurac za slatkiše i da me kazni i sve. Šta kaže, šta kroz prdnju, šta si rekao? Šta? Šta kroz prdnju, šta si rekao? No ja onako se sprdam sa zvijema, ali kažem ti... Kaže da je srećna sa Tomom. Možda namjerno to kaže da bi ja tebi rekao. Ali kad mi ne priča ništa loše. O tebi mislim, ali sad ću ili ne znam. On se plaši. Kako ste bili? Ništa, bris. Ništa. Ježio sam se kad mi je Mila rekao da pitanje, ne pitan večeras. Pitanje za tebe. Se zaljubila, ako si srećna, batali me samo, isključi me iz priče, isključi mi svega. Ja sam samo pitao kako kad si bila zaljubljena, kako odjednom, u danu jednom, ono kaže, ne poznaješ me. Kaže za sve. Sve god uradi, turbojde. To ti je cijel razgovor. Ali napolju znaš imala ceo svet, ali ne. Kako si kod? Evo, ne znam. Ne znam da pomogu. Ne treba goći nikakve pomoći. Videla bre da nema, pa neću 100% ovog puta, razumeš? I na vreme napravila priču. Da bi ti ispao... Kome mrači, brate? Samo nekom pusti, nekom salkane to. Ej, jeste, znaš ti, ona kad je došla i ste priča, aj se šetam, aj se šetam, neću se šetam. Aj, napravimo krug. Aj, jedan krug. A ona je bila napolju, videla kako to izgleda. Se šetaju dvoje, ovo, ono. Ne mogu šta god da kažem, ispašće ja. E, da ti je moj mozak na 5 minuta, samo da više o čemu ti priča. Samo da više ko je to zlo. Oli mi kurac, znaš, nešto mi se ne sviđa. Nešto mi se ne sviđa, nego ne privlači više seksualno neko vreme, ona to zna. Ona je tu videla da nema šanse. Nego što je preventivno razmišljala, ona je odigrala moju igru, bukvalno. Što ja tu se sprdo, ona to doktorirala.
Bori juče to pričao isto. Pripravao sam sigurno isto. Ovako ti se ukne, a ako ti se znači, ovako ti se znači.